Naime, Dalila je obukla kratku haljinu što je caru zasmetalo. Sinoć je došlo do brutalnog okršaja Dalile Dragojević i Filipa cara. Sukob je do te mere eskalirao da je car polomio staklu garderoberu stolicom. Međutim, ovim sukobu prethodila su i peckanja. Kamere snimila jedno od vređenja Filipa tokom pretresa nedelje. Naime, Dalila je obukla kratku haljinu što je caru zasmetalo, te je na surov način skrenuo pažnju na to. Golasi, P će ti ispasti, J ti mamu bolesnu, rekao je car. Gde sam gola, šta sam gola, neće ništa ispasti, rekla je Dalila. Ne kontaš ti, vidiš ti koliko je to kratko, nastavlja Filip. Nakon toga car se ponovo sukobio sa Dalilom, iznevši jezivi niz uvreda na njen račun. On ju je vređao, psovao, pretio, na kraju je i pljunuo u lice.